kada ste videli, vi ste čovjek mlekara. Da. Vi ste dobar, pošten čovjek, sve su mi rekli. Kad ste videli da nema kablova, šta je to za vas značilo? Pa ja koliko znam ti kablo, dosta smo mi sad te kablovi morali zbog nove opreme i da menjamo. Mi smo sad sve to zamenili i morali smo deo elektronike da promenimo. Kao što ste mogli da vidite, to je sve stavljeno novo, deo opreme sve novo, kompresori su ostali svi novi, remontovani. I... A zašto je novo? Zato što je ovo propalo ili ukradeno? Pa i dosta je i pokradeno i čupano, dosta smo i zbog blage koja se pojavljivali po zidovima, po ormanima, morali da menjamo. Kablovi, kako su ljudi ulazili ovde da kradu kablove? Fizički? Ne bi znao kako, pa mlekara je došla, kad smo došli bila je sve razbivena. Znači vrata, brave, to je bilo sve polomljeno. Sve polomljeno. A ko je trebao da brine o tome? Ja mislim da je do zadnjeg dana bio Jovan Nikolić, on je, mislim, bio... VD. Mislim da je bio VD, da je da. Ostalo. Dobro, recite mi, nemate procenu koliko... Hoću da kažem, znači Jovan Nikolić je vlasnik, on je to radio. Dobro, recite mi, za pet minuta, recite mi, ti kablovi imaju neku svoju konkretnu vrednost? Imaju vrednost, ali to je ogromna količina kabla koja je oštećena, ali i zbog vlage, i zbog ono, krađe i tako da. Samo da vam kažem, mislim da je to bilo prijavljeno SUP-u. Da je to nestana kablova. Nestana kablova je prijavljeno, mislim da je to Jovan Nikolić bio prijavljeno. Aha. Jer imam informacije što se tiče i... električar koji je dolazio da to pogleda. Juče, odnosno dana, kada sam bio tu, stajali smo kraj neke velike, okruglo veliko. Oni su mi pokazali da je pored toga bilo još jedna, dve, tri, koje su isečene i ukradene. Isto. I mogu da kažem, dosta je oprema... Nestalo, ne mogu da kažem. I nestala je, znači. E sad, da li je to nestalo, da li je to pokradeno ili je naplata dugovanja, koje to ne mogu da vam kažem. Jer mi znam da je imao i on velika potraživanja, tako da je postajala mogućnost da su ljudi preko suda naplaćivali. Dobro, to onda mora postoji negde u nekim papirima. Pa najverovatnije, znači ne znam taj deo. Mislim da je on to izvadio odatle i davao poveriocima. Da su poverioci naplaćivali svoje potraživanja. Imam informaciju da su noću dolazili dizalicama kroz prozor neke stvari nosili. Ne znam, ali pričalo se to. Ljudi iz komšiluka su to govorili. Da su noću? Pa, kaže, da se tu svašta radilo. Noću? Pa, nemam pojma, znači, ne bi znam. Tamo je bila neka moderna, vi me ispravite, da li je to pakerica, šta li, da su neki rekli da je to... Toliko trajno, toliko savremeno, da nema šanse da se pokvari. I to je nestalo. Ne znam na šta mislite, ne znam tačno na šta mislite. Neka pakerica, šta je, ne znam. Tu negde prema sredini je bilo kad se uđe. Ipak mislim da to nije moglo da je to poveriocima... Šta je od mašina nestalo, kako ih zovete vi? Nešto na D, dispenderi, šta je to? Šta od ranije što je bilo, kad ste došli, sad kad je kupio ovaj gazda, čega nije bilo? Pa od te mašine, na nešto je i za vreme prethodnog vlasnika prodato. Znači, prodat je taj prepak još dok je bio vlasnik Obradović. Znači, to je bila... Ne, ja o Obradoviću mislim. Posle Obradovića se je došao... Gospodin Milan, je li tako? Da. Šta, kad ste došli sa Milanom, čega nije bilo od mašina? I kad ste se popeli gore, ja ovoga nema, ja ovoga nema, ja ovoga nema. Vidio, ako gore, to se vide kao ono nestanak
duplikatora. Ako mislite na duplikator, tako je. Ja imam informaciju, znači sve pričam ono što sam čuo, da je to na ime dugovanja. Da su to naplatili neki koji su vršili popravku krova, a on nije izmiren. Dobro, to je moralo finansijski da se zatvori. Mislim da je tako i zatvoreno. Mislim, znači, nemoj. Mislim da je to tako. Jer je to, bilo je nekoliko duplikatora, 8 duplikatora i samo na taj način je moglo preko potraživanja da se uzme.